Ja stvarno nemam više živaca, svađam se članovima žirija i da im čačkam uši. Druga stvar. Kako sam tebe služio do 20 godina te ispravljao i govorio ti šta valja, šta ne, i sad odjedno ja sam ne imala 6 albuma pre tebe, pre nego što sam te pokupila. I koncert od 3.500 ljudi, a sa mnom 200.000. Pre nego što sam te pokupila sa Marinom, ni gitaricu nisi imala. Šta je vaše? Ima vremena, on je mlad. Kad ne zabavi publiku, zabavi sebe, onda je sebičan. Kad ovo, kad ovo. Pustite ih da uživaju u ovim bodovima. Dva su dana sećanja. Sve je pao. Zvezde Granda, subota u 21, na Prvoj.